pigliano lei. Sudija, koliko ti kasniš je, ne može da stigne igrače. Jako ovo je sednica, jako. A da, jako. Sad je prešao na ovog, ovaj će teško njega čuvati. Imaj! Ako! Ne! Poletio mu je. Samo je grešio ovo. Znaš koliko je izgubio vreme. Ovo je pa bez veze. Dao levo igraču. Druga bre, daj lok. Ajde Kaura, bravo. Bravo. Leđa. A nemoj na pamet je, vega, Bože. Prati ga! Iš! Dobre, dobre. Šta je svira? Zato što ovaj pao. Ajde,
Turica zoveš. Igrački potez. Se žali nešto da je tvrda lopta. Aj, pa ne preteruj Filipe. Bravo! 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 Brav
Što mu dade žuti karton? Ne znam, ovo izgleda je protestovo. Filip. Filip. Gledaj priča. Plavi lopta, ej! Pa šta on svirao sad? Kontra faul je. Gledaj, pre faula. Filip je govorio, pre faula. To što je on svirao, zna samo on. Bravo, Stefane! Živnite malo. Ovo je opasan devetka Sidraš. Si daleko od gola. Bravo Cvele, bravo Cvele. Offside, offside. Thank you.
Ajmo, Max. Evo ga. Gazi ga. Tako je. Tako je. Ajmo se. Veđa, veđa. Bravo. Desno bre. Tu prosredinu. Thank you.
Zato što ga pušta, pušta, treba izađeš ispred njega. Izađi bre, Makso, iz ofsajda. Nema kome, nema kome. Tek sada. Evo Cvele. Vamo, vamo. Sam, sam. Hajde Cvele. Bravo Cvele, bravo Cvele. Odlično. Vreme da damo gol. Ma mislim da je vreme da damo gol. Hajde. Sad će pauza. Evo, sad će Gala glavu. Pauza.
Da, penal je. Što je pao je. Offside. Sreća ti, on te ne znaje. Lepo je Stefan Mosavio u desnom stranu. Dobro, nije imao negde, dobro se Stefan postavio, znači, ni on imao gde da... Čudija, laka. Ne gledaš. Ih, je, dvojcu preskoči lopta. Jeste kontakt bio, bre. Šta je? Nije on namerno pao. Ma i ja. Ništa, to što nema. Parko nema šta. Bolje. Mogu da bude kona. Ne trebu šest. Će pilja u gol. Da, da. Kaj što sam ti rekao? Ja prvi parabolu. Ovo ide na prvu stativu u gol. Evo gola, evo gola. Ciao,
Trebao je ovamo da produži samo na levo. Da, da, da. Nije trebao da menja stranu. Nije. Ja, svi su pobegli od lopte. Ovo je glup. Ali dobro za nas. Levo odmah, tako je, bravo. Ajmo odmah, zavrni. Ajde! Ja! Ja! Ovo je odbranio! Ne, i Maksa pogodilo. Maksa pogodilo loptu. Ali ne znam da li išlo u gol. Ne, ne. Dobra, dobar će je bilo. Bravo, Kaura! Bravo, dobra. Kaura, doktor! Gurni mu! Završeno, ajde! Ne daš mu pilju! Ajmo sada, ajmo sada. To je udarac u nogu, nakon šut. Igrač manji.
Filipčić. Ili ova trojka. Ovo može u gol. Ovo može u gol da ide. I on može. Eno ga Gala. Ne može, mora da počne igra. Da, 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 nije se javio sudija. Ne, nego nije počela igra, mora da počne igra. Trojica treba da šuti. Evo, ujebem. Izašla. Zgodna, skočila. Dobro, dobro, polako, smiri. Offside, sudija. Offside, offside, offside. Offside, ali što mu treba 3 sata, jebote, mislim da signalizira. Šta se vidi? I bio je u limitu. Ne tu! Ne tu! E, daj mu kaura! Bravo! Kaura igra! Daje on, daje ovo šutiranje. Srpe sve kažnja. Ne smije da pipne ovo zakon. To sudije svi. Ah, što je. Što cvela ne ide na skok. Vidite da je veća crnica zapađila. Samo da znaš, ti si rekla. Ede da piljam, bre, jaj. Nisi mogli. Što ti je koliko do kraja? 39. 42. 4 minuta. Tako? 4-4. 4-4. Da, zavisi da će produžiti. Još krupniji ovaj 17.
Ja, braće, mili. Neiskusni. Leđa! Leđa! Ajde, Saura! Tam! Odlično! Ja! Što, brate? Mogu se namestiti. Malo žurbe. Da, znam. Zato što... Sam, sam! A sudija kasniš, bre. Hoće mač. Izašao je on, a da je. Gotovo. Šta ga vraćaš sad kraj utakmice? Dva metra. Dobro je, dobro je.